Sjećaš kako je nekada bilo? Trebalo nam je pola sata da se nas 15 sa foruma skupi bilo gde. Znaš šta ti je, se sjećaš kad smo ispred zgrada bukvalno radili velike male servise, malte nam je parking pivo u alatu. Može. Dobar dan svima, Sobinjo pri aparatu. Lebe Mekani, danas sa nama pod broj 1 veliki gospodin, pod broj 2 moj veliki drugar Luka, koji će nam predstaviti BMW 850 iz 1991. godine. ko je voleo moćne rendžere, zeleni je bio najjači uvek, jel tako? Moćne rendžere? Velite moćni rendžeri, idi bre čoveče bre. A te, koji ti? Zajebavam se cobe, brate moj. Ola rendžeri!
To bi bilo to što se ovog Beovorka tiče. Za sam kraj želim samo da te pitam, pošto ovaj auto je definitivno jedan od trenutno najlepših koji imamo u našoj zemlji. On je na visini jako pristojnoj, ali ti imaš Može to želju, još niže, dakle. može to još uvek niže, jel? Da, to da bi radio treba se stavi raj, tako da to mi je ovaj plan. Vidjet ćemo kad ćemo to da uradimo. Da li možda otprilike znaš kad bi to moglo da se desi? Da vidjet ćemo sutra. Vidjet ćemo sutra. S obzirom da je auto jako na pristojnoj visini i zaslužio si Beovork zlatnu nalepnicu. Hvala, Ona je kod mene najvećeg ranga. Ulazeru. U zdravlju da je koristiš. Nadam se da vam se dopalo ovo što ste videli. Ako nije, udarite dislike, a onda će Luka da vas gepekuje u stilu 90-ih. Vidimo se. Tebrice, hvala puno što si učestvovao. Nema na čemu Burazeru, samo mi kaži, koja je fora s tim pederskim ključem, vrati? Znaš šta?